I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexan i danas igramo Super Meat Boy. Nastavno da je stale prethodne epizodi i da mu odmah nećemo trošimo vreme. Idemo ovde. Nastavno gdje smo stali, nemam pojma gdje smo tačno stali, znam da smo nešto radili. Da smo ovaj The Forest, možda smo i prešli, ne mogu da setim. Ok, sve ove nivoje smo prešli. Ok, moram bukvalno da prošetam se ovako ovuda. Či svi ovi nivoji su pređeni. Da li smo mi bukvalno stigli do ovde? Da, mislim da smo bukvalno stigli do nekog bossa, posljednji put kad smo igrali. Ili nešto, aj pogled ćemo ovaj cinematic, znači ovaj čovječuljak smo mi, ovaj čovječuljak drugi je neprijatelj. U, ima šibicu, o ne. Šta to radi? Zapalio je šumu. Šta ti sad uradi? Inače, taj nivo animacija je ravan samo zvoganj. Ok, mislim da imamo... A, ok, treba da bežimo, haha. Ok, ovo bi trebalo da je prvi šef ili nešto, da, definitivno jeste. Ok, ajde da pokušamo da se koncentrišemo. Wow, ovo je malo teže nego što delujem. Ok, pokušat ću koristiti D-pad, neću da koristim analogne stikove, pošto su oni malo nepredvidivi u ovakvoj situaciji gdje nemam vremena da stanem. Žao mi je svih ovih veverica. Inače, neko je rekao od vas da mu je smešno kad ginem uvijek na istom mjestu, ono 15 puta za redom. Eto, nadam se da se smiješ sad sam umro tipa 10 puta na istom mjestu. A daj, pa šta treba da radim, šta treba da budem brži? A pa da, ja mogu da budem brži, ja imam ovdje brzo trčanje. Bukvalno sam zaboravio na to. Nekako mi je promaklo, zašto sad nećeš da skočiš mnogo? Malo pre kad ne treba onda skoči. O, okej. Imamo ovo, ajde. Okej, brzo. Skači, Nexan. Skači, ajde, ne! Ha, daj, ovo će bude nemoguće. Znači, očekujte ovu epizodu, da ćemo celu epizodu ovo da radimo. Jer već vidim da će ovo bude baš nemoguće. Iako mi sad za neko divno čudo ide dobro i naravno sjebem se na lakom delu. Ah, okej. Okej, mislim da sam skontao samo da uhvatimo taj ritam. Malo pre sam uhvatio bi ritam pa sam ga sad izgubio izgleda. Okej, koncentracija. Gleda mi se Harry Potter, ljudi, hoću da odigram ovo i da nastavim svoj maraton Harry Pottera. Okej, previše je blizu, bliže nego prošli put. Ajde, skači. A zašto se ovo desi? Možda kad bih skočio u stranu malo. Ne, ali mrzim kad ovako umrem na nekom mjestu i onda, ono, nemam pojma ni kako sam tačno umro tu. Mislim, znam kako sam umro, nego, ono, kad bukvalno ne znam šta treba da uradim. Ovdje sam nije htjela skoči. Kriv je joystick, da sam kažem kriva je tastatura, ali ono, očigledno nije tastatura kriva jer ne igram tastaturom. Kako lep način da započneš snimak sa milion failova u boss fightu. Okej, ovdje sad da se projuri samo koncentracija. Aha, okej. Okej, oh my god. Pa šta sad? Aha, okej, čekaj, smo prešli. Jesi ovo zaglavi on ovdje? Nemam pojma da li smo uradili šta treba. Okej, kao što vidite, veoma je ljut ovaj čovječuljak na nas. Okej, on kao pup. A, ipak je uspio da pobjegne sa njom. Okej, pa ajde Crvenko, kako ćemo zovem Crvenko? Uradi nešto povodom toga. Da, ono, insert sad music ovdje. Vidite koliko je veverica umrlo. Sviđa mi se što ova jedna nema glavu. To jest ima glavu, ali nema telo. Wow, baš je dosta veverica umrlo. Mislim da sam slučajno premao to snimak. Nema veze. Idemo dalje. Okej, šta radimo sad? Aha. Okej, sad igramo The Hospital. Da vidimo šta se ovdje dešava. Inače, ste vidjeli onaj kao realističan art za Super Meat Boy što neko radi, ima na Google Image, zukucajte Super Meat Boy i naći ćete. Gdje su napravili dizela bukvalno kao pravi čovjek da je, uff, ne znam, to baš onako malo creepy izgleda. Sad pretpostavljam da umrem ako dovatim ovo. Okej, da, definitivno.
Okej. Okej, stigni. Okej, uspeo sam nekako, ne znam kako. Wow, ovo je zapravo bilo malo... malo lakše nego što sam očekivao da će bude. Šta sad radimo ovde? Nisam htio da skočim. Okej, sad sam htio da skočim, ali... očigledno malo kasnije. Okej, znači treba pustim skoro do kraja da padne. Pa onda. Okej, i ovdje isto. To je ta igra. Onako ja se igra s vašim živcima. Ovdje je više ta igra, ono koliko će živci da vam izdrže nego koliko ćete nivoa da pređete. Wow, ne znam šta se ovdje desilo, bukvalno sam zaboravio šta igram na moment. Jaj, dobro, sam sve kroz počeš. Znači, bukvalno, ono što sam rekao, možda se igra s tastaturom, ono, bukvalno zaboravite na to. Znači, ovo bez džojstika je apsolutno nemoguća igra. Ne, mislim, ono, sad shvatam koliko je teško i sa džojstikom igrati. Znači, sa tastaturom, mislim, ono, bilo bi, ono, 15 puta teže. A daj, mislio sam da sam umro i onda sam pustio. Ajde, skoči, op. I opet sam mislio da sam umro. Okej, ovdje sam mislio da neću umreti, to je malo drugačije. Jao. Okej, imam ideju. Možda ako budem držao brzo trčanje. Okej, malo istrpljenje treba da se vežba. Ne previše, očigledno. Ajde. Strpljenje. Ajoj. I duže držanje klika, skakanja. Ne mogu da nađem onu sredinu, znači tači ima ta savršena sredina kad treba da kliknem, ne mogu nikako da skontam, okej. Znači puštaš do dna da padne. Sad. Okej. Do dna, ali ne baš do dna. Joj. Zašto? Skoči, ne! Joj, imao sam ovo. Imao sam ga. Okej. Okej, duboko dišem. Ne, najveće mi kad ono vidim da sam se sjebio, ono kao opet pokušam nešto. Okej, ovdje sam pokušao jedno 13.000 puta, znači... prestao sam da brojim oko 20.000 tog puta. I uspeo sam. Ajde vidimo samo kako izgleda sad ovo kad milion njih skače. I jedan mali je uspeo kao što vidite. Ajmo dalje. Okej, znači ovdje se opet testira naš timing. A gledaj gore imamo ove šiljke. Daj, znači... pa čekaj, mogu li na bilo kojem mjestu da... mogu li ovdje? Okej, tu mogu. Znači ovdje mogu. A daj! Daj! Skontaj Nexen gdje možeš. Skontaj gdje možeš, očigledno ne možeš tu, polako. Okej, skočimo ovdje. Mogu li jednostavno da pretrčimo ovamo? Ne. Ono, jasan odgovor. Okej, ovdje očigledno mogu da skočim. O, i zašto? Bukvalno sam se jedan piksel pomerio samo. Samo jedan piksel. Ne, ovdje nekad može, nekad ne može. I sad me nervira to što ne mogu da skontam kad može, kad ne može. Ja, ovaj nivo će da bude mnogo teže. Ne mogu da skontam da li mogu ili ne mogu ovdje da skočim. Mislim, od čega zavisi, jel? Bukvalno umrem kako god okrenem, ono. Ne vredi, ne znam, možda ako bude malo... možda malo bliže ovamo. Ne, jednostavno ne. Mogu li ja malo da skočim? Da li je dovoljno ako malo skočim? Okej, izgleda jeste, okej, čekaj. Wow, bukvalno ono mogu da malo da skočim. A daj, nema ja malo skoči.
Ok, dovoljno mi je dugo trebalo da skontam da može malo da se skoči. Wow, nabij se u ćošak, ajde. Možda ste primetili, ali ovaj nivo me užasno nervira. Ovo je jedan od onih prosto zlih nivoa. Onaj prethodni nije bio toliko zao, nego sam ja bio više smotan. Zašto žurim? Ok. Ne znam zašto skočim ovoliko visoko ponekad. Mislim, znam zašto skočim visoko, zato što držim dugo klik, prokleti. Zašto? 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 Ok, izvinite sad što ću čutim, tipa minut, dva. Baš mi treba koncentracija za ovaj nivo. Daj! Buk! Čžž! Mrzim ovu igricu. Gledaj ovo, znači, kao da čekam namjerno da me pogodi. Ne, ali tako su savršeno tajmirali, da padneš tačno na vreme kad se zaletiš, da znaju da su ljudi nestrpljivi kao ja. Mislim, znaju da postoje ljudi koji igraju ovo, koji su nestrpljivi kao ja. Aaaa, joj! Zašto ne možeš da se držiš za zid jednostavno? U onoj Android igrici koju igram, što sam rekao, koja je na foru Super Meat Boya, ona Mad Dex. Tamo mogu da se držim za zid. Mislim, to ono, dosta olakšava stvari, naravno. Ali u tome je poenta. Zaboravim. Znači, ja bukvalno zaboravim da će ovo da pljucne ovaj još jedan na mene. Ne znam kako, ne znam o čemu mislim. Ali bukvalno kao da zaboravim da će da ga baci na mene ovdje. Ok, tipa ono, vjerovatno ću da isečem do momenta kad budem prešao ovaj nivo. Jer neću da vam dam da gledate ovo tipa 10 sati. Ne morate da znate koliko pokušaja bilo potrebno za ovo. Oh my god, uspeo sam. Uspeo sam. Ipak nema potrebe da se seče možda. Da, vidite koliko ih je bilo jadnika ovdje koji su izginuli. Neki su uspjeli da dođu daleko. A samo jedan je uspio da dođe do kraja. Sad gledam koji od ovih, vjerojatno ovaj. Ok, šta se sad ovdje radi, ovo nas digne gore. Aha, ok. Aha, ali možemo i da poginemo. Ok, možda treba da uhvatim ovaj poetarac ovdje. Pa onda, aha, znam. Ok, kapiram šta treba da uradim. Sekund. Znači, treba da skočim tu. Pa treba da skočim... Da skočim na ovo ovdje. I da padnem dole, na primjer. Ok, očigledno ne. Mislim, znam šta treba da uradim, ok. Znači, idemo ovako i padni tu. Onda idemo... Zaboravio sam da treba shift da držim, to jest nije shift, nego... Nego ovaj ovdje, ovo za brzo trčanje. Okej. Mislim da znam i gore šta treba da uradim, samo baš zajebano. Treba možda da odskočim sa one gore platformice jedne što je na desnoj strani. I, ali me ovo sad bacilo visoko. Ne znam na koju foru, možda zato što sam ovo uradio. Bukvalno ne znam na koju foru sam stigao ovako daleko, nema veze. Kad možemo ovako to duravimo, jao, imao sam. Ja, koliko je bilo blizu. Ste vidjeli koliko je blizu bilo? Ajde, ubi se, nema nje, ajde, bravo. Mislim, ono, bukvalno ne mogu da verujem da su bolje kontrole na telefonu, jebote. Ono, igri na telefonu, znači, bukvalno su bolje kontrole, zašto neće da radi onako kako hoću da radi, zašto neće da skoči. Kad treba da skoči. Znači, bukvalno počinje ono da se grčimo od nerviranja. Ovo je možda i najgora igrica na svetu. Ajde, dobaci.
Okej, okej. Ne razumijem šta radim pogrešno. Bukvalno ne znam da li nešto ovdje pogrešno radim sad. Nešto sam malo pročigledno radio pravilno. Sad radim pogrešno. Možda ako se ne mrda, možda me onda baci najviše što može. Očigledno ne. Ili ako se zaletim, da. Znači ako uradim ovako, onda me baci baš visoko. Ajde pokušamo. Znači ako uradim ovako, onda... Okej, očigledno ne. Okej, polako. Znači skok. Može li možda da skoči uopšte na ovo? Okej, može. Ništa, ajmo to ovako da uradimo. Ne moramo da skačemo uopšte ovako sa strane, nego da pokušam da skočim ovako nekako. Joj, koliko me mrzi ova igra. Za piksel jedan dobaci. Ili prebaci, ili ne dobaci dovoljno daleko. Okej. Ajde, visoko, baci me visoko, bre. Neće da dobaci. Ajde, dobaci. Bukvalno neće da dobaci. Možda me dobaci do tamo, ali onda kad me svaki put dobaci do tamo, evo ono, poginem. Okej, da, bukvalno me baci direkt tamo na ove... Bukvalno idem tačno na ove što se vrte, tako da... Na propelere, tako da ono, ne vredi. Ne mogu tuda, moram ovako... Moram se odbacim sa ove gore, to treba da uradim. Okej, već sam premašio vreme koje sam predvidio za snimanje. Zbog toga sad malo nerviram. Što bih da idem da radim druge stvari. Evo ga! Evo ga, imao sam ga! Ne! Imao sam ga na moment. Okej, tipa i ovdje ću da isečem sad, ako znači... Ako se ovo oduži, samo ću da isečem. Svaki put kad kažem ovdje ću da isečem, ja uspijem da pređem nivo, ne mogu vjerujem. Okej, to će biti to za ovaj snimak, ljudi, hvala puno što ste gledali ovo, ostavite like. Komentarište se, vratite šedite sve ostao kao sad, ja sam Next, uskoro svim u sljedeći epizodi kada ćemo pokušati da pređemo ovaj nivo. A do tada, sayonara!